Pa, dragi moji, nisam stigla ništa da snimam, jako smo umorni bili. U svakom slučaju, mi smo u jednom od ova dva towera na 25. spratu, to je Hotel Pullman. I ovo je taj deo Tbilisija koji se zove Vake. Sad smo bili tu u tržnom centru malo, da nešto vidimo. Neke potrepštine osnovne, što nismo spakovali. Sada ćemo da odemo do ove lepe, male, stare crkve. Ne znam da li ću moći unutra da vam snimam, ali vidjet ćemo. U svakom slučaju, možda sada kada smo se ipak malo odmorili i snimim nešto više iz Tbilisija, pošto ću ipak biti odmornija. Pored svih onih visokih zgrada modernih koje su, pogotovo u ovom delu ovde Vake Tbilisija, možete da vidite i ovako nešto, kao neke oaze koje su preostale. I evo za taj kratki video da još snimim malo materijala, da vidite malo i mene. I da ja mogu posle da se podsjetim kako je to bilo u Tbilisi i kako sam izgledala. U svakom slučaju, evo jedna šetnica, temperatura je nekih, što ja znam, možda 19 stepeni. Oblačno je danas, ali nema kiše još uvek. Ima mnogo ljudi tu na ulici, stvarno su jako lepo, ima puno zelenila. Svuda, znači visoko drveće po ulicama. Evo sad, otprilike, spremili smo se i treba da izađemo dole, ispred hotela, treba da nas čeka vozač za aerodrom. Ovo sada što se vidi, to je ta, vidiš, što se vidi u odrazu, panorama. U suštini, mi smo na 25. spratu hotela. Mislim, malo sada možete da vidite, ali ajde, koliko toliko. Da, sobu ću samo ovako brzo na blic. Pošto je, mislim, sada rastrojena jer idemo, znači nije lepo namještena i tako. Znači, kad god putujemo ovako noću, kasno, rano, ujutro ili već kako da to nazovem, znači to je specifična situacija, to nimalo nije prijatno, znaju oni koji putuju, jer sad psihički se spremate da na primjer sutra ćete u 3 sata stići kući i istuširati se, skinuti i tako to. Ali što svi kažu kad ju kažemo da idemo negde, svi kažu uživajte, tako da sad ćemo da uživamo. I sada sam na aerodromu u Varšavi. Čekamo avion za Beograd. Jako smo umorni. Dakle, ljudi, toliko smo umorni i ja sam tako umorna i baš mi se vidi na licu da nije bilo druge nego da stavim naočare i da vam otprilike odjavim vlogić koji ćemo da zovemo Đorđija. Eto tako. To je to.